Saću. Želim vafle. Hoćete mi spremiti? O, naravno. Hajde da počnemo. Treba će mi žele. Sipat ću ga u činiju sa vrućom vodom, a zatim ću promešati sve. Da, tako je. Odlično. Aparat za vafle mi neće trebati. Uzet ću ovaj gumeni kalup. Da, to će biti taman. Sipat ću unutra žele. Kako vam se čini, jeli? Čudan recept. Ne mislim tako. Napravio sam odlične žele vafle. Samo pogledajte. A sada najzanimljivije. Treba mi obojena čokolada. A sad ću je istopiti. Kada istopim svu zelenu čokoladu, umočit ću u nju vaflu i staviti je na tanjir. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to su komade lubenice. Ali treba dodati još par detalja. Uz pomoć čokolade ću napraviti ukusne i lepe koščice. Da, odlično mi ide. Sofi će biti oduševljena. Siguran sam. Oho, ideja je super. Ali moje klasične vafle će biti lepše. A već sam napravila testo. Sipat ću ga u aparat za vafle, ali samo pola. A sad mi treba kakao. Sipat ću ga u ostalo testo i promešati. A zatim sipam u drugu polovinu čokoladno testo. Da, tako je. Zatvaram i čekam. I ja sam profesionalac, šefe. O, kakav miris. Oduševljena sam. Bako, to nije loše. Hvala, šefe. Stavit ću vafle na tanjir i preliti ih medom. A sada dodajem jagode. Hoćete jagode? Sama sam ih uzgajala. A Danny, a ti? O Bože! Jau, kako zaustaviti to? Hvala, bako. Dakle, sklonit ću mikser. Valjda je testo spremno. Sipat ću ga u aparat za vafle. Hej, gde je svo testo? Sve se prosulo. Što da radim? Tačno. Mogu napraviti vaflu od krofne. Tako je. Svaka mi čast. Danny, ali to nije prava vafla. Okej, Sofi, brže probaj. Wow, svi ste napravili vafle za mene? Pa skoro. Dobro. Sad ću probati to. Ovo liči na krofnu. Zanimljivo. Kakav je ukus? Jeste, to je obična krofna. Svidelo mi se. A šta je ovdje? Wow, miriše baš lepo. Probat ću jednu vaflu. Jagoda. Prelepo. O, da, divno. Opa! Je li to žele? Nikad nisam probala tako nešto. A kakav je ukus? Wow! Sviđa mi se. Da, ekstra. Ali ko je pobedio? Dajte mi minut da razmislim. Ipak jagode volim više. Ovo jelo je najbolje. To, ja sam rekla da su moje vafle najbolje. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi. Ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće. Hajde. Sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sofiji. Ona obožava marshmallow, a on baš liči na belance.
Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. A jao, Deni, jaja se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sofi će biti oduševljena. O, stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Jao, šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sofi, probaj brže i izaberi pobednika. Tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Fuj, odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa, to je stvarno dobro. Wow, a ovo je slatko jaje. Neverovatno. Tu su i pucketave bombone. Cool. A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool. A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Ovaj put će biti nešto zanimljivo. To je mlečni koktel. Krenite. To je lako. Ne treba mi mleko. Ja ću koristiti Fantu. Imam puno različitih ukusa. Uzet ću kalup za led. Sipat ću Fantu unutra. U svaki deo različiti ukus. Da, tako je. A sad mi treba super hladna Fanta. Jao, kako hladno. Kao da mi je Antarktik unutra. Moram izduvati taj mraz. Odlično. Sve se zaladilo. Stavljam led u veliku visoku čašu. I prelivam sve sprajtom. Da, lepota. Unuče, svaka čast. A ja pravim za Sofi koktel od povrća. Stavit ću u sokovnik najzdravije povrće, a brokoli i šargarepu. Odlično. Sad imam celu čašu sveže ceđenog soka. A dalje mi treba grapefruit. Napravit ću rupu u njemu i sipati unutra naš sok. To će biti mnogo ukusno i zdravo. A sve ostalo sipam u čašu. A Deni, probaj, dragi. Dobro, bako. Nadam se da ću preživjeti. Kako gadno. Ne želim da uvredim baku. Super, bako. Vidiš šta je kod šefa? A šta je kod šefa?
Dakle, treba će mi mikseri. Napravit ću pravi mlečni koktel. U jedan blender ću staviti sve plavo. Plavi sladoled, borovnicu, plavi sirup. A u drugi blender sve roze, roza sladoled, malinu i roza sirup. Ostalo je samo dodati svuda mlijeko. Odlično, uključujem i čekam. To mora biti ukusno. Sada sipam koktele u čaše. Ukrašavam šlagom, dodajem njort bombone i zatvaram poklopcem. O da! Također sam pripremio specijalnu kacigu sa slamkama. Tako će Sofi moći da proba odmah 2 koktela. O, šefe, nadmašili ste sebe. Wow, kako cool! Želim da počnem od ovog. Ovo liči na sok od naranđe. A miris je užasan. A ukus je još gori. Bako, pa ja ne volim povrće. Ja ne želim da uvredim baku. A znaš, svidalo mi se. Ali neću više. A sad ću probati ovo. Wow, kako cool. To je sigurno bolje od prethodnog koktela. Ovdje je cela kaciga. Sad ću obući i probati koktele. O, tu je specijalna slamka koja spaja 2 koktela u jedan. To je neverovatno. Dakle, ovaj koktel je pobedio 100%. Znao sam da će se Sofi dopasti moje. Ćao, počet ćemo od jednostavnog. Napravite mi okruglu tortu. Verujem u vas. Dobro, Vivian, treba mi fil. Pa i da uzmem. O, tačno. Počet ću od crvenog. Probat ću. Baš je lep. I stisnut ću crveni fil na tortu. Ovako, slojevima. I obavezno treba okrećati tortu da bi trake bile ravne. I na kraju ću staviti ljubičasti fil. Zatim ću skloniti višak lopaticom. Odlično. A sad mi treba klasična glazura od vanile. Napravit ću lepe šare na torti. O da. A preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Baš je lepo ispalo. Pitam se, a šta radi Nathan? Ja stavljam crni fil. To treba raditi pažljivo. Odlično. Šta? Kod Tracy je već sve spremno? A kod mene samo na pola. Treba se ubrzati. Uzimam nož. Odseći ću višak. Tako je. Napravit ću oblik srca. A preko ću sipati beli fil. Što više. Tako je. I razmazat ću sve lopaticom. Super. A sad ću uzeti roze fil. Baš je lep. I napravit ću cvjetić na torti. Gledajte kako mi dobro ide. To je remek delo. A sad mi treba marshmallow. O da, obožavam ga. Stavit ću ih u krug. Tako je. Treba pratiti vreme da sve stignem. Ostalo je malo vremena. Ubrzat ću se. Da. O, Nathan, tvoja torta izgleda tako slatko lepo. Prevazišao si moje očekivanja. Treba nešto smisliti. Šta da radim? Treba mi neki detalj. Bio neka tu. O, evo srca. Odgovara mi. Uzet ću nožić. Treba napraviti rupu u torti. I seći ću kvadrat. Tako je. A sada vadim nutelu. I sipam je u srce. Da, divno. Sipat ću što više, do krajeva. A sada zatvaram. Odlično. A srce ću umočiti u roze konfete. To je druga stvar. Stavit ću ga na tortu. Tako je, završila sam. Nathan, gotov si.
Vivian, možeš probati i izabrati pobednika. Wow, napravili ste mi tortice, tako su lepe. Hoću da počnemo od ove. Tako je slatka. Probat ću. Ukusno. Što je to? Torta mi se raspala u rukama. Jasno, užas. Wow, kako lepo srce. Hoću da probam. Jao, divno. Baš mi se sviđa. Wow, gledajte. Unutra je bila Nutella. Prosula se na tortu. Sad je torta postala još ukusnije. I srce je baš dobro. Odlučila sam. Šef Tracy je pobedila. Da, pobeda je moja. Blago meni. A sad mi napravite tortu u obliku srca. Hajde, krenite. To je odličan zadatak za mene. Ovog puta ću sigurno pobediti. Koristit ću fil od jagoda. Sastavit ću tortu kora, fil i tako nekoliko puta. Da, torta mora biti savršene visine i širine. Tako je. A sad ću odseći višak. Aha, da. Treba iseći oblik srca. Najbolji sam u tome. A sad ću pokriti tortu roze marcipanom. Tako će torta biti savršeno ravna. Zatim uzimam mali okrugli kalup. Uz pomoć njega ću napraviti rupu u sredini. Odlično. A unutra ću sipati Nutellu. Neverovatno je ukusna. Svi vole Nutellu, jel da? Svako ko voli Nutellu mora staviti like. Hajde, drugari. Ja sam završio. Tracy, šta si ti smislila? Napravila sam 4 torte u obliku srca i sekla sam rupe u sredini. Što više kolača napravim, to bolje. A Vivian obožava slatko. To je to. Sada mogu napraviti punjenje. Koristit ću bobice i voće. Za početak uzimam jagode, sipat ću ih u blender i uključujem. Odlično. Dovoljno. A sad mi treba špric. Napunit ću ga. A zatim sipati sok u mali balon. Da, divno. Tako ću uraditi sa svakim sokom. I svaki balon ću staviti u tortu. Ostalo je pokriti tortu filom. Odlično mi ide. Tako je. Još malo. Divno. I na kraju ću sve razmazati lopaticom. Ispalo super. Ali to još nije sve. Dodat ću lepe konfete i to je to. Ja imam jednu tortu, ali najukusniju. Vivian, možeš probati. Vi znate da iznenadite? Tu su 4 torte, tako mnogo. A ovdje je jedna, ali tako je slatka. Umočit ću Nutellu. Divno! To je čokoladni bazen u torti. Sad ću umočiti marshmallow u to. Izgleda jako dobro. I ukus je prelep. Sviđa mi se. Ali kako da probam ovo? Ideja. Iseći ću tortu. Šta je to bilo? Torta je pucala vodom. Probat ću pače. Ukusno. Probušit ću ostale torte. Kako zabavno. To nije samo zabavno, već i ukusno. Svaka torta je jedinstvena. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Mislim da je to ipak Nathan. Čestitam. Da! Imamo 1-1, Tracy. Moja jedna torta je pobedila tvoje 4.